Reci. Moraš u stanicu. Jedan od mojih je napravio sranje. Idi po njega dok ga ne uvedu u sistem. Halo, jesi tu? Ne mogu sad u stanicu. Moraš u stanicu. Jedan od mojih je napravio sranje. Idi po njega dok ga ne uvedu u sistem. Skini duks. Stavi ga u kesu. Ja ću. Misliš da si opasan, a? Misliš da si opasan, siso mala, a? Misliš da si opasan, jeli? Pičketilo malo, a? Misliš da si... Koliko si opasan, pičkice mala? Alo, bre! Šta ti stojiš tu, šta gledaš? Pusti ga! Pusti ga, čuš kažem? Pusti ga. Pusti ga. Što si ti došao? Ko je tebe zvao? Iđi vam. Iđi vam. Au, brate, koji se ti kriš, brate? Šta je uradio? Prebio čoveka. Navodno ga je pomešao s nekim. Gde? Kod Sunshine. Šta je prebio gost? Ma ne, čovjek se slučajno zatekao na ulici. Portir vraćao se s posla, treća smena. Ovaj ga unakazio, polomljena rebra, fraktura lobanje, razbija nos. Tukao ga sve dok nije shvatio da ga navodno pomešao s nekim. A koga je tražio? Pa ne znam, to tek treba da ga ispitam. Aj, pusti ga meni. Slušaj, imam ga na 2 slučaja za godinu dana. Ajde da pričamo s njim da krene da radi za nas, da nam namesti svog šefa. Znaš komu je gazda, znaš šta radi gore, znaš šta se dešava. Znam i. Znam. Ali izgleda da ih čuva neko dosko. Moramo budemo pažljivi dok ne vidimo ko je. Nemo zasereš nešto. Sutra završiš u kancelariji, ženi posle pričaš kako si bio pošten pandur. Znaš da živiš. Aj, pusti ga meni. Smijem? Možeš ti jednu? Što si napao tog čovjeka? Zajebo sam se. Koga si čekao? To ćeš morati Darija da pitaš. Tebe pitam. Da me čuješ, tebe pitam. Šta radiš? Idemo na stanicu. Tamo lakše da odgovaraš. Stani polako, ajde. Dario sumnja da se neko mota oko kluba. Prebili su Ročka pre 4 dana i sad... Ko je Ročko? Dario vozač. Prebili su ga ispred njegove gajbe. Što mene nije zvao? Pa možda zato što mu neko od vaših namešta. Mali, da mu neko od naših namešta, on više ne bi bio živ. Slušate noćni program radija VN. Sve u redu. Jest. Čujem da ga je Dokić uhvatio.
Ne bi bilo dobro da ostanu papiri neki tamo. Kako se ti plašiš? Što bijaš ljude po ulici? Aj, upadaj. Koga je video? Vidio ga je Nikola iz kola. A onda ga je video i tu. U klubu? Ne u klubu, nego ispred. Kaže da jako čudno izgleda, znaš. A ovo je za tebe mali znak pažnje. Izvoli. Ne treba. Treba mi lova. Bravo. Čestitam. Svaka čast. Ovo može te ubije, brej. Izvini, moram da idem. Dolazim za 5 minuta. Teška noć. Sanjala sam nešto. Sve se ne znam. Ugojio si. A jesam, ali... A deca? Da, deca. Rastu koji iz vode, ne mogu da ih prepoznam, čovječe. Profesore, ja stvarno ne znam šta da radim sa njom. Ne javlja mi se po 3-4 dana. Onda mi kaže kako je na terenu, a znam da nije na terenu. Kako znati? Pa znam zato što imam drugara s kojim sam u kontaktu i onda on kaže da je viđe po gradu, da pravi gluposti, to. Onda je svakako dobra odluka da odete kući na neko vreme, zar ne? Pa da, zapravo sam planirala da odem za vikend. Da. Lucija, koliko sam shvatio, vi ste odrasli bez oca. Da. Vaša majka je očigledno uradila odličan posao, jer u suprotnom vi ne biste bili danas u mogućnosti da posvetite svoj život nauci koja ne pokreće svetsku ekonomiju ili šta ja znam. I nemojte više da brinete za studije. Imate još godinu dana da odlučite da li ćete u inostranstvu ili ćete doktorirati ovde. A nije ni ovde tako loše. Profesore, ja mislim da zapravo uopšte ne znam šta hoću. Jeste li bili nekad u selu koje se zove Gornik? Nisam? Sjetio se jednog kolege koji je počeo da radi na fakultetu, ali je, nažalost, iznenada preminuo. To je bilo još pre nego što ste vi došli da studirate. On je istraživao to selo. Neke beleške je arhivirala univerzitetska biblioteka, ali, nažalost, ništa od toga nije ni sačuvano, ni objavljeno. Ali tvrdio je da tamo žive direktni potomci Kelta i da je ta zajednica zapravo autentičan uzorak. Ako već idete kući, selo je u tim krajevima. Ja sam prolazio, mislim, 2 puta tamo, čini mi se. Arhitektura mesta je drugačija. Istina je da ponegde ima urezanih simbola. Mogu biti rune, a možda i ne. Pitanje je koliko toga je sačuvano. Zanimljivo što je on tvrdio da meštani nisu do kraja prihvatili hrišćanstvo i da imaju svoju veru, da imaju lokalnog druida i tako dalje. Ali za ozbiljnu antropološku analizu vam je potrebno više od 2 slučajna prolaska. A čekajte, kako je moguće da to još uvek niko nije istražio? Da. Koliko toga još nismo istražili. Mislim, ako ima istina u ovome što govorite,
Pa takav doktorski rad bi vam otvorio mnoga vrata. Tu nema nikakve sumnje. Razmislite. Halo, Kevo, pa gde si? Ej, bila sam na terenu, sunce, rekla sam ti. A znaš što pričaš, to je bilo pre 5 dana. Ma, imali smo akciju, ali gotovo je sad. Šta radiš ti? Kad dolaziš? Sutra dolazim. Uželjala sam te se. Šta hoćeš da ti spremim? Ne znam. Može punjene paprike. Punjene paprike. Javi kojim prevozom dolaziš, da znam. Lule? Da, javit ću ti se. Aj, moram da idem sad, čujemo se. Izvolite. Vi ste? Ja sam... Nikola Ilić. Da. Sačekajte. Sad ću da vas najavim. Nikola Ilić je stigao. Izvolite. Dobar dan, Nikola. Ja sam Anita, drago mi je. Izvolite, sedite. Hvala vam što ste došli. Izvolite. Sedite. Kao što sam vam i rekla kad smo se čuli. Imam poslovnu ponudu za vas. Dobro. Samo meni još uvijek nije najjasnije o kakvoj ponudi se radi. Da, naravno. Evo, sada ću sve da vam objasnim. U pitanju je pozicija učitelja u jednoj osnovnoj školi. S obzirom da vi imate 6 godina radnog iskustva i da je vaš rad odlično ocenjen. Odlučili smo da vas razmotrimo za transfer u drugu osnovnu školu, u jednom selu u zapadnoj Srbiji. Uradili smo provere i vi ste se pokazali kao najbolji kandidat. Provere? Kakve provere? Znali smo da tražimo mlađu osobu sa kontinuiranim radnim iskustvom. Vi ste mladi, imate iskustvo, roditelji vas cene, radite u odličnoj školi, kolege odlično kotiraju. To je sve. Kontaktirali smo ljude, dobili informacije. Zašto mene niko iz moje škole nije obavestio o tome? Vaš direktor je obavešten. Pa ko vas je angažovao? Moj klijent je obnovio školu koja nije radila 30 godina. Dao je veliku donaciju da se ti radovi završi. Rekonstrukcija škole je samo jedan deo celog projekta. Njegova ideja je da celo mesto revitalizuje. Tamo živi nekih 30 ljudi. I jedno imanje hrani celo selo. Mesto se nalazi nekih 30 kilometara do najbližeg grada. Gore u brdu, prema Bosni. Ne postoji autobus, ne postoji voz, samo jedan planinski put. Kada dođe zima, deca ne idu u školu. Ideja mog klijenta je da se tim ljudima pomogne. On je želeo da se ja pobrinem da škola dobije dobrog učitelja i da se ceo posao izvede do kraja. Sad, početak školske godine se bliži, a na naš konkurs se još uvijek niko nije javio. Pa smo mi morali da reagujemo i da preuzmemo celu stvar. Ko je vaš klijent? Mislim, zašto mu ne spominjete ime? Ideja mog klijenta je da se tim ljudima pomogne, a da se nikom ne pripisuju zasluge. On je rođen u tim krajevima. Trenutno živi i radi u inostranstvu. Neki od meštana su moji rođaci. Drugo, ja sam mu savjetovala da je bolje da ceo projekat ostane u tajnosti. Jeste. Ovo je nacrt ugovora koji biste potpisali sa mojom firmom. Nakon potpisivanja dobijate avans od 3000 evra odmah u gotovini.
Vi biste bili u tom slučaju u obavezi da se javite na konkurs kako bi vaša škola obavila transfer. Konkurs se zatvara za 2 dana, pa moramo biti brzi. Mi bismo obezbedili smeštaj i hranu. Moj klijent je renovirao hotel u selu u kome biste imali sasvim prijatan prostor za život. Pored plate koju vam država isplaćuje, moj klijent je spreman da vam da i dodatni honorar. Kako biste posao shvatili ozbiljno i posvetili se deci. Je li sve u redu? Šta znači ova cifra? To je honorar za celu školsku godinu. Je li ovo neka skrivena kamera, a? Imate 2 dana da mi javite odgovor. Lavi je počeo da čita sa 3 godine, faktički već sa 2,5 godine je znao da razlikuje sva slova, tako da smo mi odmah angažovali devojku za francuski. Tako je, da. Mi smo se dogovorili da ćemo od starta kod kuće govoriti i srpski i engleski, a francuski, nažalost, ne govorimo. To je sjajno. Sjajno. Ja vam garantujem da će mali Lavko od nas da dobije najbolje obrazovanje. Nikola je sa nama već 6 godina, vodio odeljenje od 1. do 4. razreda i svi su bili vrlo zadovoljni. Je veliki erudit. Nikolini roditelji su intelektualci. Na časovima, to je za svaku pohvalu. U ovom trenutku za Nikolu se otima nekoliko škola u gradu. Jo, divno. Divno. Pa baš nam je drago. Nadamo se samo da nećete preći u drugu školu pre nego što naš Lav završi 4. razred. Recite mi, da li ste spremali neku decu za takmičenje? Da, naravno. To je ovde redovna praksa. Da, jedna Nikolina učenica je prošle godine na republičkoj smotri recitatora u Valjevu osvojila 2. mesto. E sad, zavisi kakva su interesovanja, kakvi su talenti, pa vidjet ćemo, jel? Sjaj. Divno. Lepo sam ti rekao da se ponašaš pristojno. To su, bre, uticajni ljudi. Koliko ja znam, ovde bi svi trebalo da budu jednaki. Da, jednaki, ali samo u tvojoj mašti. Ajde da popijem. Ajde, uzmi. A da li vas je možda neko zvao da se raspituje o meni? O tome kako radim posao? Šta? Čuo sam da se neka firma raspitivala o tome kako radim posao. Razgovarali su sa vama? Ne znam, ne sjećam se. Čak i ako je neko zvao, to je bilo mnogo davno. Pred kraj godine, pred zimski raspust. Ali najbolje je da pitaš Milku sekretaricu, ona to sve zapisuje na njenu svesku. A šta su hteli? Su se predstavili nekako? Da li vi uopšte znate sa kim ste razgovarali? Stvarno ne znam. Stvarno ne. Žena je neka zvala. Žena je zvala, rekli su da otvaraju školu. Ja sam rekao da mi ne podržavamo privatne škole. Ona reče da to nije privatna škola, nego državna škola, ali u selu. I onda me konkretno pitala za tebe. Ja sam rekao da si dobar i to je to. Dobro, zašto mi to niste rekli? Sam ja tvoja sekretarica, ti prenosim poruke. Evo, ajme tu rakiju. Ja ne kapiram što već sutra moraš da ideš.
Moram da odem po spisak budućih učenika i da predam tu dokumentaciju za konkurs. Onda odmah palim u selo da vidim taj ambijent, da vidim gde sam. A kako se zove to mesto? Gornik. Kako reče? Gornik. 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 Da li ima nešto tu, a? Nema ništa na netu, gle. Au, brate, pa gde ideš ti ovo? Ovo neka teška vukojebina. Pa, mogu se nađeš neko mesto za koje smo čuli. Mislim, ako već moraš iz Beograda da ideš. Se vidi, nema fotki, nema ništa. Jesi razmislio ti uopšte o ovome? A čekaj, šta je sa onom privatnom školom? Sa privatnom školom. Da odem da predajem u privatnoj školi. Šta? Kome, ovim klincima, deci, novokomponovih buržuje. Pa šta, da im se smeškam tamo. Da lažem i njih i sebe kako sve treba da izgleda kako su oni zamislili. To nisam to mislio. Pa ne, to je problem što vi svi nešto mislite. Svi nešto kenjate i mislite, a niko ništa ne radi. Znaš, ono u floskulu, ovo mišljenje je kao dupe, svakoga ima. Pa ne, ja ovako mislim. Vi vrlo dobro znate kako ja mislim. Ali niko ništa ne radi, sad ja hoću nešto da uradim. Kako ti služe kola? Služe. Odneo ga Pauku juče. I bak suze. Ti sve pare potroši na Pauku i na servis. Pa jebi kad vozim punoletan auto. Hoću da ovo što živim, što serem, što pišem, što jedem, što pijem, što dišem, da ima nekog smisla. Ovo što mi živimo, to je ništa. Koji su ovo životi? Šta je ovo? Ja to neću. Hoću da ima neku svrhu, ovo što radim. Da ima neku svrhu. Mico, daj još 4 ovde. Hajde da popijemo kafu dok ne kreneš. Hajde. Ajde. I kad kreće autobus? Za sat vremena. Pa dobro, imamo vremena bez nervoza, mi te vodimo na stanicu. Jesi ti siguran u ovo? Nisam ništa rekla. Samo naglo nisi ni popričao sa nama. Jel ti trebaju pare? Ne trebaju mi pare, rekao sam vam ili nisam, dobio sam avans. Kako? Koga avans? Od škole, tata, sam dobio avans. Otkud sad to? I to da su ti stan rešili. I to mi je malo čudno. Ćerka moje prijateljice Milica isto tako otišla u neko selo u Vojvodini, ne znam, zaboravila sam kako se zove to mesto. Ona je morala sama da traži stan i sama ga plaća od plate redovno. Dobro, ajde krenemo. Nemojte da izlazite. Ljubim vas. Javit ću se ja. Ajde. Lucija! Jeva! Oj, daj torbu. Nemoj torbu, Ajde, pusti, kupila ajde. sam sve za večeru, zajedno ćemo kuvam, ajde.
Ajde, evo mi ga auto, ajde. Ajde, brzo. Ajde. Šta su stali? Izvini, ali ja dalje ne idem preko ovih rupa. Šta sad ja da radim? Ma, samo cepaš pravo. Šta sam dužao? Evo, gori. Hvala. Ej, a reci mi koliko ima dole, do sela? Ma to ti je tu odmah. Hoćeš još nešto? Pije mi se neko vino. Imaš neko vino? Idi tamo, vidi, gde stoji alkohol. Nema ništa. Čistila sam juče. Mislim, možda sam bacila neko vino, ako je ostalo neko otvoreno. Se ne pokvari. Nema veze, uzet ću vodu. Daj meni. Si bila nekad u Gorniku? Jesam davno, što? Što nismo nikad išli tamo? Zato što nema tamo šta se vidi, zašto pitaš? Moj profesor misli da gore u selu žive direktni potomci Kelta sa ovih prostora. Pa sam htjela da pogledam. Pa si zato došla, jel? Ne, Kevo, nisam zato došla. Došla sam da budem sa tobom. Ovo je usput. Što, je li to problem neki? Ne. Nije problem, ne. A šta je s tom tvojom razmenom u inostranstvu? Hoću samo da pogledam, da vidim da li ima nešto zanimljivo, pa ako ima nešto zanimljivo, onda to hoću da istražim. Da istražiš, znači ostaješ duže, šta? A znači, to je problem. Ne, nije problem. To je. Gubiš vreme, sad kad su prilike. Dokle ti misliš da ti ja izdržavam, jeli? Vidi, gledaj sam, Lucija, daj, ponašaš se kao dete. Pa je li iz penzije da se staram o tebi? Gde ćeš sad? Vidi. Nikola, jel? Da. Ja sam Nenad, drago mi je, menadžer ovog hotela. Ništa, uvešću vas unutra. Izvolite. A ni vi niste lokalac ovde? Niste vidio. Evo, to je to. Ovo je recepcija. Dometa, nažalost, nema. Desi se ponekad, ali obično ne. Imate telefon. Ovo je jedini u hotelu, ali možete da ga koristite kad god. Da, sad ću da vam pokažem sobu. Evo ga i ključ, vaš.
Vi možete, kad se raskomotite, polako na večer. Evo ovuda. Koliko ima još gostiju u hotelu? Za sada samo vi i jedna porodica. I naravno ja. Izvolite. Izvolite. Kao što vidite, soba je super prostrana, sve je novo. Dole je trpezarija za doručak, ručak, večeru. Nažalost, room servis nema, ali ako treba neko piće, bar je dole. Nema problema. Da, ako vam nešto treba, moja soba je iza recepcije. Dobro, hvala. Izvolite. Ključ. Niste mi rekli odakle ste? Iz Beograda. Prijetno. Stigao je. Ej, stigao sam. Zato što nema dometa ovde, zvaću vas sa ovog broja, upišite ga. Nisam još uspio da vidim. Kasno sam stigao, da. Dobro. Ajde, javit ću vam se sutra, ćao. Ajde. Izvini. Jesi ti možda novi učitelj? Jesam, da. Ajde, sedi s nama. Da, ajde. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Sofija. Nikola, drago mi je. Drago mi je. Marko, drago mi je. Ovo je Viktor, naš sin. Viktor je sad 2. razred. Viktore, ajde, upoznaj se. Nema veze. Vidit ćemo se sutra. Samo tamo kod mene nema mobilnik, da znaš. Si čuo? Odakle ste? Iz Novog Sada. Tražimo ovde kuću da kupimo. A ti odakle si? Ja sam iz Beograda, predavao sam tamo u jednoj školi, pa sam dobio premeštaj ovde. Jesi za čašu vina? Imaju vrhunsko vino ovde. Može jedna čaša. Ajde. Nenade, izvini. Jednu čašu za vino, molim te. Naravno. Za vas. Da. I ja ću još. Dobre. Ovako. Ćete vi? Ne, hvala. Uzmi ti čašu. Popij se nama. Hvala, ja ne pijem. Dok radim svakako. Uživajte vi. Prijatno. Hvala. Pa učitelju, za tvoj dolazak. Živeli. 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 Dobro je. Ne, gradovi su postali nepodnošljivi za život. Mi definitivno tražimo neku zdraviju varijantu i ovo je super ispalo i zbog mog posla. A čime se baviš? Ja sam lekar. Dole je ambulanta pored škole, možda si vidio. Nisam stigao, a i mračno je sad, pa sutra. Pokažeš ti sutra? Da. Nama je u principu najvažnije da Viktoru prije promena. Imali smo problema tamo sa školama u Novom Sadu. Prvo smo jednu promenili, pa smo onda morali i tu drugu. Deca su malo agresivna, njemu to ne prija. Nego koliko će biti deca u školi? 9 ukupno. 9 učenika. Nisam još stigao detaljno da pogledam spisak, ali znam da u 2. razredu i njih 3. Viktor i još 2 devojčice. Divno, to je super.
Dobroveče. Prodavnica. Dobroveče. Šta vam treba? Prodavnica. Šta je iz prodavnice? Nešto slatko. Jel imate para? Da. Imam keš. Hvala. Pa tu su vam banane. Koliko su? 120. Jel imate nešto sitnije? Izvinite, nema. Evo, uzet ću i ovo. Vidjet ćemo se još, hvala. Odakle ste vi? Iz Beograda. A i vi ste odseli u ovom hotelu? Ne, u stvari da, ali nisam došao turistički. Došao sam zbog posla. Kako posla? Ja sam novi učitelj. Renovirana vam je škola, pa sam došao da radim. Laku noć. Laku noć.
Ej, pazi da se ne zapališ sa tim. Kako se zoveš? Ja sam Nikola. Pazi sad ovo. Vidi bre mali kurac. Oj mi,